najznačajnije tu, kako bih rekao, proizvodi koje mi možemo da isporučimo bez carine su ovčije mleko, kozije mleko i voćne rakije. To nam pruža nove prilike. Nemojte zaboraviti da je naš izvoz prema Rusiji do sada bio negde oko 365 miliona dolara, uvoz je bio 114, dakle otvorili smo profit od preko 250 miliona dolara, tako da kada ovo proširimo, imamo neke nove prilike i nove šanse. Što se tiče žetve, žetva pšenice je u punom jeku, negde oko 40% zasejanih površina pod pšenicom, od ukupno 592.000 hektara je požnjeveno. Prvi rezultati su jako dobri, bez obzira da li se radi o južnom Banatu, istočnom Banatu ili se radi o Sremu, severu Vojvodine. Prinosi se kreću u ovom trenutku od 6,5-7, pa čak idu i do 10 i preko 10 tona po hektaru. Ja očekujem da bar za 10 do 12% prebacimo rekord koji smo imali u prethodnih 10 godina, da oborimo sa pšenicom rekord.